verovanje i od nade da se u Srbiji, ne mislim Beogradu, zaista verujem da je Srbija kao zemlja potpuno onako izgubljena, ne za neku bližu, neku dugu budućnost. I kad se čovjek pomiri s tim, onda je to, kako ti kažem, jedan nekog kataraze, onako, onda kaže sebi, ok, ja sam sad neke tu smo. Sad gledam neko racionalnije stvari. Sad recimo sam i dolazak radikala mi izgleda očekivan. Ja bih želeo da posljedim da, recimo, da je pre 4 godine smo mi u Beogradu imali takozvane direktne izbore. Mi smo direktno birali gradonačelnika. Mi smo u tom Beogradu imali jedan izbor koji je bio Bogdanović pokojni, imali smo Vučića. Super je bio taj način biranja, to je bilo sve kako treba da bude. Činjenica da je pokojni Bogdanović dobio te izbore sa nekom marginom koja je bila, ne znam, 5-6 hiljada glasova, što neverovatno onako malo, uplašila je čelnike Demokratske stranke. Uplašili je toliko da su oni u nastupu budućeg Ustava i uz pomoć Demokratske stranke Srbije, što je jako zanimljivo, jer naime oni su u tom trenutku verovali da će Koštunična stranka večito biti uz njih, da će oni večito zajedno vladati Beograd, da će oni se večito voleti, da će ta ljubav trajati forever. Oni su donali promjenu u zakonu o kojoj danas niko ne govori, a to je da se predsjednik grada bira u skupštini preko mesta tih opričnih lupa. To je bila jedna vrsta osiguranja njihovog, da će oni uvek imati većinu u Beogradu i da nikad radikali ili već ne znam ko neće doći. Ako išta govori o naivnosti, o budalosti, o ne znam, o gluposti Demokratske stranke, to govori ta iznenada. Ali onog trenutka kad se vi oslonite na Koštunicu i verujete da će vam Koštunica biti prijatelj cijelog života i da se neće ostaviti više nikada i da se on više nikad neće zaljubiti nekog drugog i da će biti njegova večna supruga, onda dobijate ono što dobijate. Ovo što sad dešava, terasa, potpisivanje, ups, razgovori, to je samo posljedica jedne odluke, jedne promišljene, potpuno sulude, sumanute odluke. Čak i da nije u pitanju ta ljubav prema DSS-u. Mislim, bilo bi potpuno najlogičnije na svetu da Srbija, ako ima ikakve ideje prema demokratiji, prema ne znam već čemu, pa da kaže sebi, pa čekaj, Beograd je toliko veliki grad, toliko bitan grad za ovu zemlju, pa trećina para svega u Beogradu, dakle, da se on ne može prepustiti tek tako neko. Pa onda dajmo te ljude, ajmo da ti ljudi građani glasaju. Ajmo za početak da uvedemo neko načelo male odgovornosti, da onaj koji glasa, snosi malu odgovornost za onog koga bira. Pa ne možeš ti da glasaš, a da budeš potpuno neodgovoran. Pa izvini, ne popunjavaš tiket loto, nisi u kladionici, nešto glasaš, nešto bira. Sve si na kraju plaća. Tako da na kraju, odluka Borisa Tadića je katastrofala. Iako se jednog dana, kad budu sad građani rekli, pa zašto sad Vučić, pa Mladenović, pa taj Šarović menadžer, pazi ovako. Pa izvini, pitajte Tadić, o kakvoj revolji građana govori? Pa mi smo dve godine u ovoj istoj emisiji već ubi se, mislim, od dokazivanja da u Srbiji ni ono vreme nikad nije postao demokratski blok. Demokratska stranka Srbije nije deo demokratskog bloka, aman ljudi. Evo dokazalo se. I šta sad? Hoću da kažem da je ovo što nam se dešava apsolutno, rekao bih, posljedica nečega što je Boris Tadić radio svih ovih godina. Naprosto je to jedna vrsta neverovatno metiljave politike, neverovatno koketiranja ili sa nacionalizmom s jedne strane, sa evropejstvom s druge strane, s jednom cijelom nemuštom politikom koja je naprosto čak ni običan glasač nije znao da se snađe za koga je, šta je. Čita ta parola i Evropa i Kosovo završuje se epilogom koji će glasiti ni Evropa ni Kosovo. Činjenica da je Tadić učinio sve da SPS abolira ovih 14 dana je prosto neverovatna. Ne samo što im je ponudio, ne znam, neku vrstu nacionalnog pomirenja, neki dan je čak govorio da je bila najautentičnija stranka 90. godine koja je predstavila Srbiju, dakle ne samo deo glasača, već celu Srbiju, da on, dakle neki zaštitnik Srbije. Sad čujem da bi koalicija DSA i SPS bila prirodna, jer je još 93. godine, kaže, postao tome ideja. Gdje je postao ideja? Ja se odlično sećam,
da je u vremenu SPS imao nekakvu vrstu zakon o privatizaciji u Skupštini, znam da je Demokratska stranka pod Đinđićem glasala za jedan deo tih zakona. Dakle, govorimo o Srbiji 93. godine u vreme najbolnijeg dela opsade Sarajeva. I taj period je tog Zorana Đinđića iz onog perioda uzimati kao neko koje je onda hteo da sređe sa Miloševićem, da bi čovjek sebe opravdao danas što sređe sa Dačićem i nešto što je stvarno strašno. I naravno se onda navezuje rečenica Đorđa Vukadinovića u politici koja glasi: pa što svi traže od Dačića da napravi otklon prema Miloševiću, a što ne traže tako od Tadića da napravi otklon prema Đinđiću. Dakle, Milošević je jednako Đinđić, i ti dobiš jednu strašnu rečenicu, jednu strašnu poruku Demokratskoj stranci koja to prima potpuno smireno, spremna da sutra pristane na sve uslove. Ta njihova potreba da se uđe u vladu po svaku cenu, mislim, ovako kako nam zapanjuje, ima nekakve mitske dimenzije. Ja neki dan slušam neko, mislim, neko je bio Đilas, pa da se oni još uvek nadaju da će Demokratska stranka Srbije doći k sebi i da se vrati neka evropski put i da će oni zajedno raditi. Pa to mi liči na izjavu Tadićene i ovog pomahnita od Jeremića, da je najbolje da se nastaje pregovori o Kosovu. Kakve ludorije. Pazite, ja neki dan, evo moram da kažem, imao sam tu nesreću da sam gledao Mlađana Dinkića, ne, imao sam potrebu da gledam Mlađana Dinkića, imao sam potrebu da gledam na televiziji, ne samo zbog činjenice da je meni G17 Plus najodvratnija moguća stranka koja postoji na ovim prostorima, dakle, uključujući radikale. Već zbog činjenice da vidim čoveka koji je u panici. Izvinite, dragi moji slušalci, prvi put sam u situaciji da mogu da zamislim da će Mlađan Dinkić neće biti ministar. Tomislav Milosavljević neće biti ministar zdravlja i Mlađan Dinkić neće biti ministar ničega. To je moje privatno zadovoljstvo, privatno glasačko zadovoljstvo. On nama objašnjava da je Vojislav Koštunica, s kojim on sređivao godinama, u kome, mislim, više ne znam šta je on sve s njim radio zajedno. Ja više ne znam, da mu bio ljubavnik, da mu bio konkubina, da su bili u nekom venčanom, nevenčanom braku ili, ne znam, u grupnom braku, pojma nema šta je bilo. Ali ta vrsta ljubav prema Koštunici je bila potpuno nevjerojatno svih ovih godina. Nikad mu nije zaboravljena bilo o čemu. I danas on nam nini govori da je on Koštunici bio potpuno normalan, potpuno je bio fenomenalan do 17. februara ove godine. I da je Koštunica poludeo 17. februara 2008. godine, ali da se Dinkić nada da će ova 3 mjeseca bolesti teške biti izlečene vjerojatno lekovima Tomislava Milosavljevića i da će ovdje da se vrati nama ponovo svež, rumen, odmoran, pun zdravih ideja na putu ka Evropi. Pa jebote, pa ko je tu bolestan? Dinkić je potpuno bolestan čovjek. Pa je smetalo nešto Tadiću kohabitacija svih ovih godina sa Koštunicom? Je mu smetalo nešto? Je možda neki put rekao da ovaj poludeo malo. Sad kad ga je zajebu u Beogradu, sad je odjednom nije dobro. I sad odjednom je povika, pa radikali. Pa izvini, vi sad dovolite radikale.